Da te nije bilo. A da predstavimo i našeg drugog gosta, to je Saša Milivojev, pisac, kolumnista i pesnik. Ovako, izgleda kao da ima 15 godina ka 16. Ali ti imaš preko 20 godina. 23, u biti pesnik. 23 i veoma si vredan za svoje godine. Tvoja generacija spava, drema, dan gubi po kafićima. A pogledaj ti šta si ti uradio za sobom. Nekoliko godina si kolumnista Politike, Pravde, spremio si roman koji izlazi. Ovo je tvoja zbirka pesama koja je štampana na srpskom, arapskom i engleskom. Evo sve ovde, ima malo... Uporedni prevodi, da. Da, uporedni prevodi. Čija je to bila ideja? Moja ideja. Moj dizajn, sve sam sam radio. Da. Evo ga. A reci mi... Da li me oko vara ili je Daliborka Stojšić recenzent ove zbirke pesama? Jeste, Daliborka Stojšić je recenzent, ja sam veoma ponosan na to. Između ostalog, nije ona samo ex-miss Jugoslavije, miss fotogenik sveta, nego je i profesor književnosti, završila je književnost svetsku na Filološkom fakultetu u Beogradu. Kad svitac odleti. Jeste, kad svitac odleti je naslov, When the Firefly is Gone, na arapskom ne znam, zaista, ne znam. Pa moraš da naučiš. Mogao sam da vam dovedem ovde i prevodioca Al-Hadlu iz Iraka, najzahvalniji za taj, da kažem, veliki i ozbiljan izdavački projekat sam prevodiocima Evropskoj prevodilačkoj agenciji Alkemist, Bašar Al-Hadla, profesor iz Iraka, Daliborki Stojšić, zatim izdavaču, to je prvo trebalo da kažem, izdavač Filip Višnjić, sa njima imam baš jednu lepu saradnju, očekujem da će se pojaviti, da, samo da kažem za roman o žutoj kući. Čekaj, to ćemo posle, stani, ne možemo sve odmah da ispričamo. Za Filipa Višnjića. Ovi mladi, oni samo jure, stani, polako. Da li bi ti zamolio Snežanu Savić da pročita nekoliko tvojih stihova i ja bih vam rekla, dragi prijatelji, da je Saša Milivojev imao jedno izuzetno uspešno pesničko veče. Naravno. Ja bih bio jako srećan da ovakva veličina, ovolika velika dramska umetnica pročita nekoliko stihova ili bar jednu pesmu. Jeste se dogovorili koju? Pa popričali smo mi o ovoj knjizi. Sad ću da otvorim, samo da kažem za pesničko veče u Etnografskom muzeju u Beogradu da su čitale legendarne glumice kao što su Žiža Stojanović, Branka Veselinović, inače Daliborka Stojšić je čitala predgovor, gost iznenađenja je Ivana Žigon, nju zaista poštujem. Ne mogu da opišem koliko je poštujem. I svi je pozdravljamo, nadamo se da će i ona svratiti kod nas na kafe, kaficu. Da bude vaš gost, ali žao mi je što i ona nije sada sa nama, da i ona pored gospođe... Dok ti pronađeš pesmu, ja bih zamolila Snežanu da nam... Kutak. Ja bih zamolila Snežanu da nam otpeva